Žaba. Ž. Na slovo ž. Žaba, žaba. Hajde da nabrojimo što više reči koje počinju na ž. Pridruži nam se, ponovi svaku reč. Žaba. Žir. Žena. Žika. Žito. Žepa. Žirafa. Željana. Živana. Žvaka. Žarko. Željka. Željko. Životinje. Žaklina. Živojin. Žitorađa. Žeton. Žalfija. Žumance. Žardinjera. Vežba je pripremljena u školi Čitaj za 5. A evo i knjiga Čitaj za 5, da lako i brzo naučiš slova i čitanje. Ako do sada nisi video ili videla naše videe na slovo, idi na naš kanal i pogledaj ih. I ne zaboravi da zapratiš naš kanal Čitaj za 5.